Ja se zovem Radiša. Ti? Ja se zovem Zlatka. Imam 50 godine. Imam 50 godina. Imam unučiti sina i snaju i ćerku. Imam unučiti sina i snaju i ćerku. I bavim se poljoprivredom i građevinom. Bavim se domaćica i poljoprivredom. I lep sam. Čekaj, šta da... Ajde, kaži lep sam. I lepa sam.